What up, ABC brothers, dobrodošli u još jedan video Edin Creationsa. Danas radimo jedan vrlo popularan video. Pratioci, kontrolišu moj dan. Odnosno, vi kontrolišete moj dan na Instagramu. Ne pratiš me na Instagramu, halo, faco. Neću sad ništa raditi dok me ne zapratite na Instagramu. Evo Instagramu, ovdje ušte i zapratite me. Neću ništa, nema klipa, znači slobno iz ova nema klipa. Jeste zaprati? Idemo dalje. Znači jedne tamo na Instagramu objavljivo storije, znate kako ta već gona idu, objavi storije, staviš anketu, kako vi odlučite, tako će i biti tokom mog dana, znači sve što budem radio, vi kontrolišete. Međutim, odmah prvu anketu ste zajebali, ADC Brothers, znači nema vas gori, najgori ste ovdje na YouTube, znači, slušaj sad ovo sine, mislim majica je, ljubi, to, ja stavio anketu, rekao, ured 6 sati, jutro, spavati ili bez sna provesti 24 sata, znaš, ono, kao 24 sata challenge. Iskreno, ja sam kontor, rekao, sad ćete vi namjerno da ja ne spavam. Kad ono 300-400 glasova, odmah, prvih 10 minuta, odmah, ono, spava ipak. Kao u fazonu da idem ipak odspavat malo. A, ja sam iznenadio. Aj, rekao, super, ja krenem spavat. Ono, fakat bilo više glasova na spavaj. Ja krenem spavat, sine, jedan ustao jutros u četiri, mislim jutros. Dala su 4, poslije povode ustao, znači, kraj dana, mog, evo, mrakača se spušta. Ja ulazim na anketu i sad vidim da više ima glasova, ovaj, 24 sata bez sna. Znači, challenge propao nije do mene, vi ste krivi. Prvo ste glasali ovako, pa ne mogu ja čekat čitav dan, ljudi. Kuduze! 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 Bo neću ti ništa, dođi vama malo. Džaba je kuduze, džaba je, mislim stvar, mislim stvar! Al kudu se misliš čuva? Dođi va. Bi živela, aleljubo, ne bi tebe Edica zaklo nikad. Mislim, bi kad me iznervira, vidi ga kako je fin. Beba moja mala, kudu se! Joj, što me ne sva. Inače, vidi, ovo je bila sprdancija. Ja baš volim životinje kuduza, volim više već babu svog. Šalim se, babo, nemoj, babo. Alo, ljudno više ovu nožinu. Stavio sam tamo story malo da se zezam, kao da li da zakoljem kuduza. Ja sam kontor, rekao, svi će biti fazoni, nisi normalno, normalno da ne. Međutim, 30% ljudi je glasalo za da, vi niste normalni, ja ne znam ko mene prati. 30% ljudi glasalo da zakoljem kuduza. Pa gdje će ga zaklati, vidi kako me gleda. Šali se. Ona je tako da neće zaklati kuduza, ovo je bila sprdancija i idemo dalje. Mama! A dva. Aj, kada je prokletnja, dan prokletnje. Znaš šta se desi sad? Hoću uzeti abdest. Hajde kao malo sam da properem usta. Jaj, ona hladna voda, ja pijem, pijem. I upala frke, skantam posti. Pa ništa sine nije. Morat ću na posti. Ništa nema, ti u tebe se post nastavlja i ništa ne prekidaj post. Hvala, ja sam... Svjesno sam napio. Pa nisam svjesno, ali... Ali ti nisi rekao, ej da mazan ljudi, ja se napio. Ništa si ne... Čekaj. Aj, prži! Čekaj! Pa pre... Dobra, Marti, dobra! Dobra, nije prank! Nije uopšte prank! Sljedeća anketa je bila da nazovem neku random drugarcu i da je pokušam zbariti. Tu sam ideju pokupio od onog lika, neki čelavi se zove na YouTube, ekstra je fraje, pratim ga, veliki pozdrav za tebe. Pošto ja realno nemam drugarica, onaj, jer niko se neće sa mnom družiti sa kretena, ali poznat ću jednu poznanicu koja mi je dosta draga, jer hajde, mogu je nazvat nekom drugarcom, tako da sad ćemo je poznati, probat ćemo nešto, znaš, da ima... Biti ono je samo bitno da čujemo njenu reakciju. Kad osjeti da je kao mumam nešto. Mumam, ti mumam srbi nešto. Pa džesti i buh, te zovem te sat vremena. Molim? Halo? Reci. Gdje si rekao, Bona? Slabo te čujem, nema te. U školu, ali treći vidjeti. Pa jesi me poželila? Jesu u školu. Dej, moj me zezam, ba ozbiljno te pitam, onaj. Jesu me zbiljno. Kad završava sa školom? Bukala 7 štuk.
Znaš ti ono što ti meni spomnjala, ono neku kafu, šišu, da ćemo ići zajedno i to, negdje posebno? Je. Jel stoji i sad taj prijedlog? Logično. A dusa, pa gdje ćemo? U Selfie. Aj, da, idemo, ide u Sarajevo, Zenica, ovo ono, malo Audi, ja, ti, romantika, tamo vama. Ja sam normalan, ti. Što? Pa šta je tebe opravljala? Daj, ozbiljno te pitam, Buna. Pa može, ali ne mogu već jedan. E, kad moš? Pa mogu, ne znam, te da se... Druža. Pozdravi Raj na YouTube-u, imam klip, bit ćeš klipu, prank, ovo ono, nešto tako. Aj, pa... ne vjerujem, aj to. Okej, ljudi, evo, Edo se upravo spremio. Bio je još jedan story anketa, da li da se ošišam, vidite da mi je frizura užasna i halalte mi na tome u ovom videu. Uglavnom, 90% je bilo glasova za da, tako da se Edo sada ide ošišati. Sad je 17 sati, u 18 sati ja imam termin kod zubara u Zenci, treba mi do Zence 20 minuta minimalno. Ja se moram ošišati za pola sata i oprat kosu i sve to. Nadam se da će sve stić, brate, još usput sam gladan, nisam klanio kindiju, znači ne znam, nisam gdje sam, šta sam, ali klip je ekstra, znači klip kida, tako da imam bar to. I pogotovo, ko je zakasnio na šišanje, žena radi do 17 sati, a sad je 17.15, ja svaki put dođem poslije 17 i žena me pusti i sad mi još je bilo stid ući u radnju. Veliki pozdrav znači za Dženanu, frizerski salon Jenny, ona je ovdje kod Binga u Kaknju, tako da svi koji ste iz Kaknja obavezno dođite da se šišate kod nje. Ona nije platila reklamu, boga mi, ali super djevojka šiša i velike preporuke za nju. Ali eto, Edo, danas ne ošiša, ali mora hodat. Mislim, nije to danas, ja sam ne ošišan, evo već mjesec dana. Nema veze, idemo sad zubaru, bar imam vremena da polako vozim do zubara, neću zakasnit, idemo stavljati nove gumice. Alo, do Zence! Do Zenice! Gledajte kako se sporo zatvara prozor. Baš sporo nekako. Idemo na autoput. Ko je rekao da Bosna ne autoput? Ejoj! Ejoj! Čekaj! Aj sad! Aj sad! Mene preticat! Jel? Ježi balan, sklanjaj Saudici. Evo ga Čumor. Čumor se vozi. Evo me ljudi, završio sam ovu kontrolu, inače vozim sad ovim koljenima i imam problema sa zagrizom, tamo imam neku inciziju, kako su to već oni rekli, nemam pojma. Evo Zence, malo da vam pokažem Zence, Zence je ekstra. Aj Zence, sine, izgradila se ko Real Madrid. Znači bože, sad idemo kući, uspješan dan, ekstra. Još sam malo da učim kako treba i to će biti sve super. Evo ljudi, mama me upravo malo kritikovala što sam je prenko, ali nema veze šta da se radi, morao sam malo jest da je Ramazan, ali hajde, nisam mislio ništa loše. Što se tiče sljedeće ankete, pitao sam vas da li da zapalim Audija i kupim sebi Alfu. I to sta vas je bilo pa za ono, da pa što pališ auto, prodaj, bolan izvuc neke pare, ko bi rekao ja krš vozam ljudi. To inače je bila sprdancija, ali vi niste, dosta vas nije skontalo, ali nema veze. Pa ali dobar je Audi, slušao on mene, momak je za 10, pazi, gospodar prstenova. I ljudi moji, to bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da vam se svidio, nadam se da ste se bar malo nasmijali i hoću vam još sam nešto reći, dobro me sad slušajte. Znači, sutra prekosra, znači za 2-3 dana opet snimam sličan video ovome, dakle opet će biti neke ankete i opet ćete vi odlučivati. Znači, neću ništa da vam otkrivam ideje i te stvari, znači, hoću obavezno da sad svi odete na Instagram i zapratite Edu tamo na Instagramu i u sljedećem videu i vi učestvujete i
glasajte na anketama. Ova video obavezno lajkujte, komentaršite, subscribeujte se na jedin kanal i podijelite sa prijateljima. Volim vas puno, ima još sat vremena do iftarima, da se najedim, bože. Još malo Ramazana je ostalo i onda ide u aktivniji klipovi. I to je bilo to, volim vas puno, vidimo sljedeće epizode. A do tada, stay cool, stay positive, love and creations. Adios.